Dobro veče svima. Ja sam Tara Simov, a vi gledate Kapiraš moment. Moj večerašnji gost je poznati srcolomac sa beogradskog asfalta, bivši momak najlepših devojaka sa naše estrade i višegodišnji učesnik reality programa koji nikog nije ostavio ravnodušnjim. Stefan Karić, dobro veče. Dobro veče, Tara. Kako si? Odlično. Kako ti se dopada najava? E, stvarno si me šokirala sad, stvarno. Drago mi je, šta ima novo? Pa nema ništa, evo, mogu ti reći da ti ovde je prelepo i drago mi je da sam ja baš prvi gost kod tebe u emisiji i nadam se da će ti doneti sreću i... Talija. Talija, ozbilj. Hvala ti, Stefane. Ajde da počnemo. Prva rubrika je rubrika pitanja. Naravno, ostavila sam na mom Instagram profilu prostora i publici da ti postavim neka pitanja na koje možda ne mogu da dobiju odgovor. Ovo je tako da smo zajedno odlučili da ti postavimo 10 pitanja. Prvo pitanje. Da li si već u nekom trenutku tokom trajanja zadruge shvatio da sa Jovanom nije to to, ali si ipak u nekom trenutku odlučio da nastaviš tu vezu zbog, jel te, javnosti? Ne, iskreno ću ti reći, bukvalno za svih 10 mjeseci nijednog trenutka nisam imao osjećaj da je to kao kraj, da se nešto promenilo sa moje strane ili sa njene ili da ne znam nija šta. Znači, eto, imao sam, da kažem, neki osjećaj da je sve dobro i napolju i da je ona dobro i da je sve kako treba, tako da ništa nije moglo da me poremeti niti da izgubim ja taj osjećaj koji sam imao prema njoj. Čega se rado sećaš, a šta bi rado zaboravio po pitanju zabavke? Uf, pa rado se sećam, iskreno ti kažem, svega, i lepog i ružnog. Zato što jednostavno uvek kažem da mi je to negde jako veliko iskustvo i dosta toga sam naučio u zadruzi, ne kajem se nijem trutka zbog toga što sam ušao unutra, tako da ne znam da ti izvodim sad baš nešto čega se rado sećam, iskreno. Svi ti neki momenti koji su me onako činili srećnim mi ostaju onako u sećanju najviše. Možda neka nova prijateljstva, nešto što se opušao? Pa prijateljstva, da, naravno, naravno, to je... A šta bi onako izbrisao vrlo rado? Pa ne bi ništa izbrisao, zato što sam to ja. Zato što sam sve stvari koje sam radio i dobro i loše radio jer sam takav kakav jesam. Tako da možda dosta toga nisam uradio loše zbog toga što sam bio svestan gde se nalazim. Ali opet kažem, ne bi ništa brisao, niti menio, niti... Ja bih se možda osvrnula na one trenutke gde si sam govorio da ti nije prijalo i da si nisi osjećao prijatno da kao jedan muškarac, da kažemo, se posveđaš sa ženom u situacijama kada si, ne znam, da li pod alkoholom, pod dejstvom alkohola, možda čak i trezan, gde kažeš neke malo grublje stvari pa se posle pokažeš. Dobro, jeste, bilo je tu raznih situacija, pa i sa tobom sam se svađao isto, gde se znamo koliko godina već i jednostavno to je takav prostor gde neke stvari ne možemo da izbjegnemo, ali naravno da se kajemo za te neke stvari koje smo uputili dragim osobama, ovima koji nam nisu dragi. Baš me briga iskreno. Dobro. Ajde sad shodno temi. Da li smatraš da jedan muškarac treba sebi da dozvoli iznošenje imena žena sa kojima je bio intiman? Pa ne treba. Ne treba, iskreno. Mislim da je došlo vreme da se sve nešto promenilo, da sada danas žene iznose imena momaka sa kojima su bile i jednostavno, naravno da ne treba jedan muškarac to da iznosi. Ja sam eto bio u nekoj situaciji. Neću da se vadim da sam kao popio ili ne znam nija šta. Jednostavno, bio mi je otac umešano sve to. Nisam želeo uopšte da njega prolače, da je lažov ili da je ovakav ili onakav. Pa sam eto nabrojao tih par devojaka sa kojima sam bio. Opet ti kažem, ne dičim se time, niti bilo šta, ali... Znači, ipak ima nekih stavki koje bi izbrisao. Pa dobro, opet ti kažem, eto, ne bih izbrisao. Nije lepo, ali eto, ne bih izbrisao. To sam ja i to je to. Nametno. Da li misliš da ćeš uspjeti da prebrodiš sve boli iz pređašnjih veza, a ako ne, zbog čega konstantno svoje devojke podstičeš na promene kad si svestan da sa njima nećeš ostati? Uf, pa ja iskreno ti kažem, sa kojom god da uđem u vezu, ja smatram da ne gledam da neću opstati. Znači, smatram da trebam da opstanem i da treba nešto da se napravi od te veze i da bude sve bolje i bolje. Tako da, ne znam šta sam ja to konkretno menjao kod svojih devojaka, ali dobro. Pa generalno si uvijek nalazio nešto što bi možda moglo malo da se koriguje. Čak i kada su devojke, da kažemo, bile na ivici savršenstva, što se može reći za Jovanu Ljubisavljević, koja važi za devojku koja stvarno onako drži do sebe, ima i stav i ime i, da kažemo, tu neki ponos ženski koji svaka žena treba da ima. I kod nje si uvijek mogo da nađeš nešto što tu tebi ne odgovara, ne prije. Pa nije, znaš kako, šta mi u kući tamo dok smo bili nije prijelo sa njene strane to što, na primjer, ne znam, ajde, neću uopšte da pričam neke loše stvari vezano za nju. Svi mi imamo mane, kao što
mislim, svi smo ljudi, svi imamo mane, svi imamo i vrline, ali jednostavno, kod nje sam jedino zamerao u našoj vezi što nije iskrena i direktno prema meni. Jedino to sam teo da promenim, inače ništa drugo mi nije smetalo kod nje. Tako da najviše sam onako to pokušavao da je opustim, suviše je bila stegnuta, suviše je onako bila kao da me se plašila na neki način, da me ne izgubi. Te brinula za tvoju reakciju, da kako ćeš. I jednostavno, znaš, ono, od previše te brige i pažljivosti da mi nekako ne kaže nešto pogrešno, da ne ovo ono da se ja ne naljutim, je došlo do toga. Ti je trebalo da odludila. Ne, da, e, bukvalno to. Jer ja vidim šta ona želi, a time što ona pokušava da mi kaže na neke druge načine, smatram da me folira, da me maže, da me farba. Jesu to konkretni razlozi vašeg raskida? I onda me to me odbije jednostavno. Da, jesu to konkretni razlozi vašeg raskida? Pa dobro, jedni od, ali bilo je to. Pa jel postoji još neka stvar koju bi možda htjela da nam kažeš? Pa nemam, rekao sam već više puta. Ljubav nije prestala, jednostavno si se zasitio, tako kažem. Zasitili smo se, to jest ja sam jednostavno sva ta depresija i negativa po mom izlasku iz realitija mi se nije svidjela, trebalo mi je malo energije, malo da se vratim u život. A da li misliš da si ti dijelom kriv za tu njenu depresiju? Pa jes, kako nisu. Pa zar ne misliš da pravi muškarac ne treba da ustane, okrene se i ode i ostavi svoju devojku koja ga čekala 10 mjeseci, nego baš da joj pomogne da prebrodi sve te stvari i da nekako prođu sve to zajedno da bi na kraju bili mnogo srećniji? Pa dobro, jeste da sam smatrala da to ima neku budućnost, verovatno se ne bi okrenuo i otišao. Znači, shvatio si da nije to? Shvatio sam. Redom. Da li misliš da je razlog tvoje tolike ljubomore u vezama upravo to što si svestan da si ti taj koji voli da švrlja pa te plaši da ti devojke s kojima si ne vrati istu meru? Nekako važiš za tog šmekera i srcolomca kao što si ti najavila? Pazi, ja sa svojim devojkama s kojima sam bio, s koje sam smatrao, devojkama nikada nisam imao potrebu da švrljam. Ja čim osim potrebu da trebam da švrljam, onda mi to nije to. A pričamo o tvom strahu, znači tvoje ljubomore? Pa ne, nemam ja taj strah. Moja ljubomora, eto, kakva je to ljubomora ako ja uđem u zadrugu, ostavim devojku napolje 10 mjeseci? To se slažem. Ali pričamo onome što smo vidjeli, znači postoje tri veze koje smo mi gledali. To što smo vidjeli, bio sam za sve u pravu. Nešto je dokazano, nešto nije, ali opet... Imam ja taj osjećaj i jednostavno, kako se kaže ono, kad... Šesto čulo. Pa i šesto, sedmo i osmo, verujem mi sa svih strana. Da, to je onaj osjećaj u stomaku koji jednostavno ne možeš da se izdržiš. Jel misliš... Intuicija. Jel misliš da je to iz razloga što si imao možda neka loša iskustva ili upravo zbog onoga što sam te pitala da si možda... Pa imao sam i loša iskustva i jednostavno sam i na nekim tuđim primjerima dosta toga naučio i naučio sam bukvalno dosta o ženama. Znači ne misliš da ti projektuješ... Ne kažem da smo mi savršeni, ne znam ja. Tako je. Ali jednostavno, tako je vreme danas došlo da sve nam je pristupačno, svako sa svakim može da se dopisuje. Ne trudi se više niko... Ni o devojkama, ni o muškarcima, to je sve nekako tako lako danas. Što se kaže površno. Znači, ne misliš da projektuješ svoje nedostatke na svojim devojkama, u smislu da si ti svestan da si ti malo takav koketan, da si lakši, što se kaže, po povodom ženskog roda. Ne misliš da je to razlog zašto tebi te stvari smetaju? Misliš da jednostavno imaš tu intuiciju i da ti to osjećaš? Ne, to je ta intuicija. Znači, to devojaka je? Pa i dobro, u tim trenucima da, kad ja to osjetim. Neminovno je da ti je Anđela Đuričić prijela na specifičan način. Da li misliš da biste vi bili zajedno koliko bi nekad ponovo ušao u reality? Pošto očigledno vam u spoljašnjem svijetu nije bilo suđenja. Pa nije, nismo imali sad ni toliko prilike da se družimo u spoljnom svijetu, ali jednostavno... Pa ne znam, iskreno. Eto, imali smo taj neki zadatak gdje smo bili vezani lisicama. Ona je onako, mogu da kažem slobodno, da je onako teška osoba i jednostavno zna šta hoće. Ti ne važiš za tešku osobu. Pa ja važim, zato zamisli šta bi to bilo kad bi se nas dvoje spojili. Tuk na luk. Tako da, mislim, nikad ne reci nikad. E sad, da ću ući u reality, to je baš onako pitanje. Upitno. Upitno, da. U redu. Obe veze iz realitija koje si imao završile su se sa javnim prepirkama. Koja je potreba pljuvati po svojim izborima? Pa ne znam, gdje si ti vidjela da sam ja nekad priljubila? Pa, realno, kada se završila tvoja veza sa Ivom, postojele su javne prepirke u spoljašnjem svijetu, iako je ta veza se završila... Sa Ivom sam završio u oktobru, reality je trajao do jula, jel? Da, nakon jula su postojele svađe, u sljedećoj sezoni su postojele svađe, nekako godinama se vuku te neke tvoje rasprave iz tvojih pređašnjih veza, gde nekako devojke sve vreme optužuju tebe da si ti kriv, da ti iniciraš probleme, iniciraš te neke tračeve, pljuvanja po novinama i tako dalje. Da li bi se ti sa tim složio? Ja si nikad, evo, svaki novinar može da se obrati, javi i ne znam, ja na svojim profilima nekad pišu da sam nekad pozvao neku novinara da ja dam neki intervju ili bilo šta, nikada nijednu devojku nisam... Ne znam, nija vređao ili kako si ti to rekao. Pa pljuvanje, prepirke javne i tako. Da, jednostavno, imale su one potrebu da mene negde provlače. A ti potrebu da se odbrniš i samim tim? Pa nisam nikada imao, ja sam nikad nisam javno nešto iznosio.
Da. Ali sam, mogu da ti pošaljem poruku, je, a nije lepo, nije u redu, ne razumijem zbog čega. Da. Me pominješ u takvom nekom kontekstu, ni te pominjem, ni ti, znaš ono, te komentarišem, ne znam, tako nešto da, ali evo, nađi mi gde sam ja negde javno. Slažem se s tobom, složila bih se tu, ali znači smatraš da su devojke, da kažemo, kroz te intervjue i te svoje prilike koje su imale da te na bilo koji način komentarišu, uvek nalazile način da te nekako pod bodu bocnu. Pa dobro, vjerojatno ih povredim ja na neki način. I onda su povređena im je sujeta, povređen je im je ego, nemam pojma ni ja šta, ali bitno je da su dostigle ono što su želele. To je tvoja reakcija, jel te? Pa realno, tako ispada na kraju. Dobro. Sve su one na nekom, bukvalno sam ih onako, da kažem, plasirao u vrh. I to bih se složila. Šta to Ana Grozanović ima da druge nemaju? Pa iskreno, devojka je totalno na mestu, onako vodi neki totalno drugačiji život. Jednostavno, posebna je na neki svoj način. Sad, svako od njih posebno na neki svoj način. Nisu sve iste, naravno. Ali, a što to baš nju izdvaja? Pa ne znam, imamo dosta zajedničkih tema, pričamo svemu i svačemu i onako mi prija mi, trenutno mi ona najviše prija. Jel bi mogao ti sebe da zamisliš u politici? Da. Da. Pa da, iskreno bih mogao, ali za sada me to ne interesuje. U redu. Da li ti smetaju uvrede i pljuvanje ljudi zbog načina na koji si raskinuo sa Jovanom, a možda ne znaju drugu stranu priče? Pa dobro, to je njihovo mišljenje. Normalno će da svako komentariše ono što čita, što vidi ili ne znam nija šta. Naravno da na kontu toga može da iznese svoje mišljenje. I ne smeta mi, mislim da jednostavno, žao mi je što neki ljudi se bave tuđim životima i što nemaju svoje živote, ali jednostavno ne dotičem na neki način. Da, ti si uvijek važio za nekog... Imam ja, znaš, ono, u trenucima nekim, kad pročitam ono par... Jer ja pročitam stvarno par komentara i to je to, ne pročitam. Ja na svakoj stici imam po 100, 200, 300 komentara i to ne bi verovala koje su to svađe, rasprave, koje je to rat među tim ljudima. Meni je stvarno žao zbog toga što jednostavno nas ne puste i kao i Jovanu, tako i mene da jednostavno nastavimo dalje. To su neke grupe, pa te od Mesura, pa od Dejana, pa od Alex, pa od ne znam nija koga. Da, svi su se uključili da porodi se rešavaju vaše probleme. Urute, naš ono, baš bez veze, jednostavno, eto, ima sad reality je počeo, traje već koliko 2-3 mjeseca, mislim da... Očigledno nije dovoljno zanimljivo. Nije im dovoljno, jednostavno, eto, vole nas. Da, uvijek si važio za neko ko se lako borio sa tim osudama naroda i neko ko nije ni jednom trenutku poklekao, da kažemo, pod tim pritiskom, niti da te to rastuži, niti da te ubaci u neko stanje depresivno i tako dalje. Uvijek si se nekako borio sa svim tim. Jovana ne važi za devojku koja je, da kažemo, toliko snažna. Silom prilike kao i voditelj, kao i novinar, dosta sam sad zadnjih dana pre ove emisije se malo, da kažemo, i raspitala i gledala neke intervjue. Jovana negde uopšte ne opravdava te uvrede na tvoj račun i negde se trudi da te koliko toliko javno odbrani. Nedavno gostovala u jednoj emisiji i baš je komentarisala kako je mnogo žao što, isto ovako je pričala kao i ti, kako je mnogo žao što je uopšte došlo do toga da se napravi neka nova armija. Znači, van, da kažemo, tvoje podrške, njene podrške, vaše zajedničke podrške, napravili su, da kažemo, stvorili su se neki novi ljudi koji se isključivo bave time da tebe vređaju, tebe ponižavaju i bacaju drvlje i kamenje na tebe. Da, to je nešto nevjerojatno koje je to gnev, znaš ono, od ljudi. Hvala Bogu pa sam ja ovako stabilan i jak što se toga tiče psihički. Baš upravo zbog takvih ljudi, eto, mnoga djeca su mi izgubila život, na žalost, i negde digla ruku na sebe zbog takvih idiota koji sebi dozvole i daju za pravo da pišu razne komentare i vređaju druge ljude. Da li se neko zaposlio na pumpi, pa je kao, ne znam ja, evo, imali smo posljednji put onog dečka. To mi je baš katastrofa i baš sam teo o tome da pričam negde i da se javno obratim. Ali evo, ajde da ti sad ovdje ne... Samo izvoli, koje je tvoje mišljenje o sebi, nasilju? Koja bi bila tvoja poruka gledalcima? Koja bi bila tvoja poruka omladini koja isključivo pravi, eto da kažemo, te profile po društvenim mrežama ne bi li se bavila zlostavljanjem? Pa da, mislim da jednostavno treba da se napravi neki zakon što se toga tiče, da se ti ljudi kažnjavaju i da se oštro iskritikuju i da negde, ne znam, ja bih hapsio sve te ljude, iskreno ti kažem, posle svega toga što se kod nas izdešavalo, da su deca digla ruku na sebe i oduzele sebi život. I to u više navrata, da. Da, jednostavno, ne sad zbog mene boli ovo, meni mogu da pišu što god hoće i ne pišu, jednostavno, to je njihova stvar, ali... Nebitno, ajde, pričat ćemo dalje o tome, a što se tiče Jovane, mislim da... Ja nikad nisam vidio da se ona javno nešto oglasila,
Bila je neka emisija nedavno gde su je pitali baš za te uvrede koje su na tvoj račun i gde se narod nekako strvio na tebe. Gde je ona rekla da svakako ne bi želala da te vređa, ne bi želala da te ponizi ili da iznosi neke stvari. Dobro, znaš kako, kod nje je jedno to kada se ona javno obraća ljudima i priča jednu priču, ovamo je druga priča neka skroz druga, jer meni ti ljudi koji su njoj bliski šalju konverzaciju između Jovane i njih, gde sam imao svakakih poruka što je ona pisala, ali nisam ni to, eto, da kažem... Hoću da kažem da je ponovo pokušala da te zaštiti, bar na neki način da ne bili... Pa okej, hvala je. Ako je tako javno želela, da, ali... Da je rekla da je bespotrebno da se takve stvari događaju, da ti se opet pišu neki uvredi i tako dalje, da ste vi, eto, silom prilike tvoja bila želja i ti se našao u situaciji gde nisi više mogao da budeš u tom odnosu, da su nam se putevi raskrstili, ko je tu u pravu, ko je pogrešio, ko je kriv, ko nije, čija je strana priča validnija, a čija ne, negde pokušala je to da zataška, da kažemo, i da kaže da je sve to najmanje važno, da je sve to prošlo, da je važno da se ona sad, da kažemo, izdigla, da sve te suze koje je proplakala, da se sve to završilo, da je sada dobro i da, jel te, bi volala da taj teror nad tobom prestane. Jeste. Sljedeća rubrika je rubrika straha. Ovo je rubrika gdje pričamo o stvarima koje tebe lično zastrašuju, da nisu, da kažemo, one obične stvari, tipa visina, bube i tako dalje. Ja sam izdvojila dve stvari, poznavajući te, ja sam izdvojila dve stvari za koje smatram da su tvoji, da kažemo, najveći životni strahovi. Prva je gubitak voljenih osoba, a druga je ispasti budala. Ajde da porazgovaramo o gubitku voljenih osoba. Da li si, iz razloga što si doživio to što si doživio i svi znamo što si doživio i to je, da kažemo, jedna rana koja nikad ne zaceli, da li si se nakon toga uhvatio u razmišljenjima da te je strah da se vežeš za neku osobu, da te je strah, da kažemo, kad razmišljaš o tome za 20-30 godina, evo sad imaćeš jednu trenutku ženu svog života za koju ćeš tvrditi odgovorno da je to žena tvojeg života, da li vidiš sebe da nekako kroz strah prolaziš sve te stvari? Da li možeš sebe da zamisliš da ćeš u jednom trenutku, da kažemo, biti u potpunosti spokojan kada su tako neke stvari u pitanju, zdravlje, roditelja, porodice i tako dalje? Da li nekako uhvatiš sebe da konstantno razmišljaš o tim stvarima i da te guše? Pa iskreno ne. Možda nesvesno imaš u podsvesti tako nešto, taj neki strah, ali ja lično kao da sad nešto pomislim sa nekom devojkom kad uđem u neki odnos ili ne znam, ja o tome ne, iskreno. Tako da ne bih mogao da ti kažem da mi je to neki strah. Jednostavno sam sve to nekde prihvatio, znaš, da u životu može svašta ti se desiti čak i preko noći. Da ne možeš to nikada da kontrolišeš i da jednostavno tako moramo da prihvatimo i da nastavimo da živimo. Sad, baš da tako razmišljam, pa ne. Ne, nego hoću da kažem da si malo više u strahu povodom generalno ljudi u tvojom okruženju. Da li to bila devojka? Pa dobro, naravno, svi smo u strahu da neko od naših najbližih... Da im se ne desi tako nešto, naravno, ali... Daleko bilo. Da, mislim, ali opet ti kažem, nisam, ne razmišljam mnogo o tome, ne želim uopšte da razmišljam o tome jer, znaš, gledam negde da pozitivno razmišljam. Na pozitiv način, to je ispravno. Drugi deo je ispasti budala. Negde kroz moje prijateljstvo sa tobom i dugi ove godine što smo proveli u realitiju, negde je uvek najviše gneva u tebi budilo da neko ne pomisli da si ti budala, da ne dođe do toga da te devojka zezne, slaže i tako dalje. Najveći gnev i bes se uvek u tebi budio da ti ne ispadneš ono što nisi. Sad, ajde malo da uđemo u detalje. Da li misliš da je to najizraženije što se tiče ljubavnih odnosa ili također imaš tu crtu i kad su prijateljstvo u pitanju porodični odnos? Pa iskreno, to mi je i prijateljstvo i u ljubavnim odnosima, tako da možda mi je to negde najveća mana. Ali to su i neki kompleksi, to su i nešto što... Tako sam se rodio, znaš. Od malena sam takav. I nikad nisam teo da me neko ni predstavlja na neki pogrešan način, niti da me pravi budalom, niti da pokušava da me iskoristi, ali izgleda u životu su me dosta puta i napravili budalom, iskoristili i predstavljali nas i ovakog i onakog, da sam ne znam nija šta. Ali, eto, šta da se radi. A da li misliš da se treba pomiriti sa tim, mi smo takvi, takvi smo se rodili i šta je tu? A iskreno ti kažem, najviše treba razmišljati šta tvoji najbliži misle o tebi i jednostavno tvoji prijatelji, a sve ostalo ko će šta da misli, koga boli ovo. Ali sam si napomenuo u pređašnjem razgovoru sa mnom da si i ti svestan koliko si težak. Da li nekad misliš da i te neke stvari možemo korigovati koliko god bili deo nas? Da u neku ruku treba neke stvari korigovati, ne bi li malo lakše pali naše okruženje? Pa naravno, uvijek treba raditi na sebi i ispravljati neke stvari koje smo svesni da su loše.
Ja sam našao ono, 100 puta mi se desilo da ja nekom nešto prebacim i ne znam, i onda u sebi, kako sam ja mentalno, jer moguće da sam ne našao ono, ali ja i dalje nastavim, znaš ono, da, po svom. To, da. Ali naravno da vidim i svoju grešku neku kad napravim. Jel smatraš sebe kompleksašom? Pa smatram, kako je. Jel planiraš da radiš na tome? Pa planiram. Dosta sam toga, ja ti kažem, u zadruzi sam dosta toga naučio i poradio sam na sebi i na samokontroli i na samopoznanju i na svemu. A tada bi se promenio možda zbog neke devojke koja bi probudila u tebi nešto što nijedna do sad nije? Pa iskreno, niko ne treba nikog menjati. Znaš, treba prihvatiti i osobu tako kakva jeste, jer ako menjaš nešto, to nije onda to. Opet je to nešto lažno. To se slažem, ali gledajući partnerske odnose, svaka osoba se na jedan način ponaša kad je sama, na drugi način kada je sa nekim. Da. Normalno je da neke stvari koje su možda kod tebe izraženije, u momentu kad uđeš i stupiš u odnos sa nekim, da te stvari malo potisnemo, izbalansiramo, korigujemo, ne potpuno smenjati. To da, ali da se sad promenimo, ne znam nija koliko, ja mislim da to sve vreme, vreme samo pravi to od nas. U smislu da se menjaju te neke stvari koje nam možda u momentima zasmetaju. Da, u situaciji kad bi da neko... Da smo ti u vezi sad, lupam, tebi smeta što ja izlazim, ja ću vremenom možda izaći još par puta i prestaći me to negre. Da, sam po mislim, sebi. Ali kad je u situaciji, na primjer, da je situacija takva, ti devojka namećeš što treba da radiš, u tim situacijama se vjerojatno budi kod tebe revolt i... Uf, da. I sad ćeš sve suprotno da dobiješ. I ako mislim da je nešto dobro, ja onda kontra. Veliki sam kontraš. Kompleksaš i kontraš. Sve. To si ti rekao. Sljedeća rubrika je Alter Ego. Svi imamo neku svoju stranu koju krijemo od kamera. Čak i, eto da kažemo, poistovetila bih sebe sa tobom u ovoj situaciji. Ja sam reality učesnik i ja smatram da i ono što su ljudi mogli da vide 3 godine od mene, također i od tebe, da opet nije to to. Da li smatraš da nekako onako suštinski tvoje ja i ono ko si ti zapravo kada se sve isključe, kada ostaneš sam u sobi sa svojim psom, sa svojom majkom, ocem, kim god, Da li misliš da je to neka totalno drugačija osoba u onom što si pokazao? Pa iskreno... Pa ne. Ja sam tamo stvarno bio ono... Ja. Iskreno ti kažem. Ok, normalno da sam opušteniji kući ili ne znam nija šta, ali... Totalno sam tamo, isključio sam taj osjećaj za kamere, isključio sam osjećaj za sve. Jednostavno da, možda sam u nekim situacijama ispao onako finiji, da tako kažem. U nekim sam ispao i možda i bezobrazniji, ali... Mislim da sam to ja, da sam takav kakav jesam i to je to. Znači ono što je publika imala da vidi, pa to da, si zapravo to ti. Pa da, to sam ja. Da. Ne bih stvarno ništa tu menjao. To je to. Mislim da mi je ova posljedna sezona onako najbolje pokazala neki finiš mene od, znaš ono, za svih tih 26 mjeseci koliko sam bio, tih posljednjih 10 su mi onako... Da, ali opet smo čak i malo pre napomenuli da kad je reality format u pitanju, da se tamo u tebi budi neka vrsta gneva koju inače nemaš, da se budi neka vrsta emocije koju inače nemaš, da su sumnje pojačane, sve je pojačano. Negdje imamo te neke neprirodne reakcije, možda reagujemo onako kako ne bismo želi u datom trenutku. Što i ti sam kažeš, jesam, to sam ja, da, kajem se, nije bilo lepo, ali opet bih se isto uradio. Tu se slažem s tobom i istoga sam razmišljenja. Ali da li u neku ruku misliš da možda i većina tih reakcija kada onako staviš prst na čelo i razmisliš aha, posjećao sam se s devojkom, tako sam odreagovao. Da li bi tako odreagovao u spoljnom svetu? Možda gore, možda blaže. Da li misliš da si tamo nesvesno što ti kažeš u podsvesti da ti je stajalo aha, kamere, a šta će ko da kaže? Pa dobro, znaš kako, ok, zatvorim prostor pa ne može da pobegneš ili ne znam nije šta. Ja ovdje kad se iznerviram odem, operem auto, ispuškiram auto. To mi je negde neki vid moje ono, nekog restarta i nekog, razumeš, ono, ovdje ne može da pobegneš. Onda sve gore, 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 gore i onda, razumeš, izbije to što izbije u meni ili ne znam nija šta. Ali opet ti kažem, nikad se ne bi vadio ni na taj zatvoren prostor, ni na šta. To sam što jesam, tako bih i reagovao za sve isto. Isto, ma nema šta, isto. Da li na kraju dana možeš da kažeš da si ti jedan srećan čovjek? Pa da, kako da ne. Naravno da mogu da kažem. U redu, idemo na sljedeću rubriku, to je rubrika 5 sekundi. Najveća greška u životu? Izdaja Tare Simov. Bolna tačka? Uff, otac i majka. Koji je tvoj moto? Dobro zapamtite sve ljude pored kojih prolazite dok se penjete ka vrhu, isti ti vas čekaju kada budete silazili dole. Devojka koju si najviše voleo? Dijana. Ana ili Jovana? Ko je Ana? Grozdanović. Ko je Ana? Grozdanović. Pa Ana.
ajde, još jedno pitanje ću ti postaviti za kraj, pre nego što završimo ovu emisiju. Gde vidiš sebe u budućnosti nekoj bližoj? Da li možeš sebe da vidiš u realitiju? Da li vidiš sebe kao biznismena, političara, oženjenog čoveka, slobodnog čoveka, boema? Pa iskreno ću ti reći, sad sam negde, da tako kažem, stavio... Pikirao sam sebe da uspem u tom nečemu što sam sad započeo da radim. Jednostavno vidim sebe kao nekog biznismena i ne vidim sebe uopšte ovde u Srbiji. Sad, da će to tako biti, to ja gledam sebe za par godina. Sad, da ti kažem, do kraja godine možda me vidite opet u realitiju. Ne znam, opet ti kažem, ne želim ni da razmišljam o tome, ali ja bih voleo da se ostvarim kao biznismen i da... Važna je ambicija, važna je želja svakako. A ili postoji neki određeni segment posla gde sebe vidiš najviše ili? Pa sad ne znam koliko mogu ja da pominjem to na vašoj televiziji, ali... Probaj. Pa ne, zato što su to neke proizvodi sa nikotinom koji mislim da ne smije da se reklamiraju, tako da... U redu. Hvala ti, Stefane, na odvojenom vremenu i na predivnoj emisiji. Hvala tebi, Tara, na pozivu i drago mi je da sam ti ja baš bio prvi gost i želim ti sve najlepše u tvom poslu. Hvala puno. To bi bilo sve za večeras. Hvala vam što ste gledali. Zapratite Hype televiziju na svim društvenim mrežama. A također bih želela da se zahvalim i prijateljima emisije Casa Grande Nameštaj i Lucia Dekor.